Naredni gost, gospodin Gradiša Katić. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Kako se, Gradiša? Pa, dobro. Da pozovem sve čitoce afere, da im kažem da se još malo strpe dok prođe i mi ozbiljno radimo na redizajnu i bit će novine još bolje nego što su bile. Čim prođe, prođe vanredno stanje. Ali evo, Gradiša, ti ovu pauzu koristiš da obilaziš srpske manastire, da okaješ grehove. Međutim, ti nisi toliko grešan kao što su ovi vlasnici i glavnici naših tabloida. Ja sam rekao da je malo što oni za svako crveno slovo, za svaki crkveni praznik objavljuju one ikonice. Oni im trebali nekoliko puta dnevno koliko su grešni. Znači, ti možeš kao čovjek gotovo bezgrešan da obilaziš mirno srpske manastire. Pa ja da koristim ovo vreme čitajući neke knjige, naročito sad o kralju Milanu IV. Obrenoviću, došao sam do nekih zanimljivih podataka gde je ko sahranjen od naših vladara. Čak ima nekih kontroverznih informacija u Wikipediji, ne znam, na primjer, za brata kneza Miloša Jevrema Obrenovića, negdje piše da je sahranjen u Rakovici, a na drugim mestima čak ima i slike, piše da je sahranjen u crkvi na svojom imanju u Rumuniji, gde je i umro. Kapitan Miša Nazasjević je sahranjen, njegovo balsamano telo je u Rumuniji. Da, i tako sam ja krenuo da obilazim. Prvo sam otišao u Krušedol, gde je sahranjen Milan Obrenović i kneginja Ljubica, i onda sam krenuo redom. Međutim, ono što mogu da kažem, uglavnom, sad nema ljudi po manastirima i skoro da je sve prazno i da je to osoblje tamo jako ljubazno. Jedino što me zaprepastilo je u manastiru Rakovica, gde zaista ove monahinje ništa nisu znali, što nisu znali ni gde je grob Blaznavca, ni ko je sahranjen tamo gde je sinka, čerka Jevrema Obrenovića. I baš sam bio neprijatno iznenađen. Tako da nisam ni uspeo, pokretao sam se tamo, tražio jedno sat vremena, nisam uspeo da nađem grob Blaznavca. Ali evo, ti si na Savi posetio Debrec. To je jedna padina koja se survala u Savu, gde se nalazio dvor kralja Dragutina. Čoveka koji je prvi u našoj istoriji hteo Srbe da okrene zapadu, da napravi od Srbije modernu zemlju. I kad je prvi put Beograd postao srpski grad, pošto je on dobio to kao miraz, oženivši ovu strugarsku princezu Katalinu. On je čak izbrisan iz istorije zbog okretanja ka zapadu. Napravio je divan manastir Arilje koji izgleda kao gotične katedrale. I sačuvane su potpuno i freske gde se vidi i Dragutin i Milutin i Jelena Anžujska. Znači, potpuno 1000 godina mu nisu oprostili što se okreće zapadu. Te kralj Milan je sledeći koji se okreće zapadu. I Milan je oklevetan. On je kao razbudan, kao troškađija, kao... A dobro, ima tu i malo istine. A dobro, ali kad je bio grofo tako, on je bio prvak i u Parizu, i u Beču, i bilo gde je sad, što je malo više trošio. I imao je u umetničku kolekciju jednu od prvi čovek koji je impresioniste kupovo, posećivo tu Zlotreka, Sezana. O tome Ambroz Volar, čovek koji je lansirao kao mecena i umetnički kritičar sve moderne pravce do Picassa, on u svojim memoarima piše o druženju sa kraljom Milanom. Nažalost, tu kolekciju je rasprodala njegova supruga posle njegove smrti, iznenadne smrti. 1905. održana je u Doroteumu. Tako je. Najveća kuća u Beču prodaja blaga Obrenovića i nijedna od tih slika nije bila na toj prodaji. Bilo su neke klasične slike, nameštaj iz dvorova, ništa. Ja imam taj katalog. Da, ovo što je, pošto sam obišao jedno desetak manastira, sigurno možda i više za ovih 5-6 dana, što mogu da kažem i da preporučim svima, je što, em što su lepi, svaki na svoj način, svaki ima neku svoju priču, svoju legendu. Evo, ja mogu da pomenem par tih priča. Naprimer, imamo manastir Kaona, koji je zaista prelep sa jednim jezercom. Ne znam, ako neko nije bio, to je blizu Šapca.
Po legendi, Miloš Obilić, kad je krenuo u boj na Kosovu, i njegove dve sestre su ga pratile i na to mesto je on ožedno i zatražio vodu. I onda su sestre našle jedan izvor i sestra mu je rekla kako je videla lepo konja na izvoru, samo mu fali sedlo. U stvari, ona je figurativno rekla kako je videla lepo mesto za crkvu, ali nema crkve. I onda je on rekao da se tu napravi, da je ostavio novac i rekao da se tu napravi crkva. Nikad se nije vratio sa Kosova, ali je tu sada jedan zaista možda najlepši manastir u Srbiji. Evo, ostaćemo u razgovoru, ali uključujemo Skype-om narodnog poslanika profesora Milenina Ševarlića. Da li ga čujemo? Dobro jutro, dobro jutro. Čujemo se i vidimo vas. Profesore, dobro jutro. Da li su ti javili je obavljena prolećna setva? Na mojim parcelama obavljena je prvi put, nažalost, bez mene. Jer sam stario 65 godina i zabranjeno mi da napuštam stan, što mislim da nije u redu. Ali za zemljoradnike, ali ti si i narodni poslanik i profesor, do 70 godina, zašto nisi iskoristio tu klauzulu? Ja sam pisao svima i od predsednice Skupštine preko generalnog sekretara, predsednika i članova Ustavnog suda, predsednika, predsednice i potpredsednika i članova vlade. Jedino od koga sam dobio odgovor jeste Ministarstvo unutrašnjih poslova, koje mi je odgovorilo da nije nadležno za rešavanje zahteva fizičkih lica, već samo za sprovođenje odluka koje donosi vlada. I drugo, juče sam dobio odgovor i pohvaljujem od zaštitnika građana koji je rekao da nije to, ovaj vid diskriminacije nije u njegovom resoru, nego u resoru poverenika za zaštitu ravnopravnosti, ali od gospođe Janković još nisam dobio nikakav odgovor. Ali evo, umeđu vremenu videli smo da je koronavirus pomirila Zapadni Balkan. Više nema otrovnih strela na Beograd, ni iz Sarajeva, ni iz Skoplja, ni iz Podgorice, ni iz Prištine. Svima treba srpsko brašno. Evo sad smo mi konačno načisto da teško je da opstanu bez Srbije sa zatvorenim granicama. Pa ova koronavirus je u stvari pokazao pre svega koliki je značaj zdravstva, ali i poljoprivrede. Jer to su dve delatnosti bez kojih se ne može opstati. I mislim da smo u prethodnom periodu mnogo propustili da unapredimo razvoj poljoprivrede, jer je poljoprivreda uvek bila u zapećku i van fokusa rukovodećih struktura u Srbiji. Ali evo, mi imamo situaciju da je na svim izborima poslednjih 3-4 decenije uglavnom je pobeđivao uvoznički lobi, koji je smatrao da ćemo kupiti nešto u inostranstvu i u nekom šverc komercu ćemo zaraditi nešto. I onda su uvozili i kineski luk i pasulj i šta sve nisu uvozili iz raznih zemalja, a srpski seljak je to sve trpeo. Pa tako će biti sve dok ispostava zapadnih struktura, koja se u Srbiji zove NALED, ne bude prestala da bude jedini proizvođač predloga zakona. Kad to budu radili naši pravni fakulteti i naša udruženja proizvođača i potrošača, onda će biti sasvim drugačija situacija. Mi, kad god je teško, mi se okrećemo srpskom seljaku i zahvaljujući njemu Srbija nikad neće biti gladna. Imamo situaciju da su radnje prazne i u Hollywoodu i na Beverly Hillsu, u Njujorku, u Milanu, a da u Srbiji radnje nisu prazne. I mi se sećamo onih naših scena 90-ih, tako je sada zbog korone u najvećim gradovima sveta i u najbogatijim zemljama. Da sam ja sada ministar trgovine ili predsednik vlade, ja bih zatvorio sve hipermarkete, pa da vidimo odakle će da nabavljaju robu u vreme koronavirusa. Jer u drugim uslovima oni preko 70% robe uvoze i oni nisu u funkciji srpske proizvodnje, nego su u funkciji zatvaranja srpske proizvodnje. Takođe, mislim da je poražavajuće odluka vlade da starijima od 65 godina u selima
zabrane kretanje, odnosno posebno onima iznad 70 godina, kao što je nerazum, vređanje zdravog razuma, odluka da se zabrani izlazak i pčelarima koji su stariji od 65 godina. A dozvoljavamo dva puta dnevno da šetamo kučiće i mačiće po gradovima. Pitam se da li ćemo jesti kučiće i mačiće kao Kinezi ili ćemo tražiti med za podizanje imuniteta, polen i sve drugo. Bilo je nekih glasova da će se uvesti dozvola za ljude koji imaju pčele, da obilaze pčele. Ne znam šta je bilo, da li je doneta ta dozvola? Ne, nažalost, bilo je dogovora. Ministar poljoprivrede je navodno to prihvatio, ali druge strukture u vladi nisu prihvatile. I mislim da je to poražavajući uopšte prema poljoprivredi i prema selu. Ja razumem odlazak iz sela u gradove tih stanovnika da treba da bude kontrolisan, ali u selima u kojima nije bilo povratnika iz inostranstva i nema šanse da se zaraze od koronavirusa jer nikoga nema na pola kilometra, također mislim da je zaista nerazumno kažnjavati poljoprivrednike zbog toga što nemaju i papirnu dozvolu ili elektronsku dozvolu za šetanje po ataru. Dalje, poljoprivrednici imaju svoje imanja ne u jednom selu, nego u nekoliko susednih sela. Oni moraju da se kreću i mislim da ako bilo ko misli da na nivou države to može da rešava, a da ne propusti lokalnim samoupravama da to rešavaju na propisani način, da će dovesti do katastrofe. Također smatram da je zatvaranje pijaca katastrofalna greška, jer nikome ne može uveriti da je kupovanje voća, povrća u hipermarketima, u zatvorenom prostoru, a često i uvoznog iz Albanije, Turske i ne znam odakle, zdravstveno bezbednije nego što je kupovanje našeg povrća na našim pijacama. I ovo je još jedna od mera uništavanja naših seljaka i pitam se za koga uništavamo naše selo, imajući u vidu da je od 2012. do danas u Srbiji uništeno preko 220.000 porodičnih poljoprivrednih gazdinstava i to je najveći poražavajući rezultat ove vlade i ovog režima. Naši hipermarketi su deo tog uvozničkog lobija i oni uvoze poljoprivredne proizvode iz Albanije, iz Bugarske, iz Makedonije, Turske, ko zna odakle, a najmanje kupuju od srpskih proizvođača i oni se žale da eto, srpski proizvođači nisu u stanju da krompir pakuju u one džačiće, nego bi najradije prodali u gajbicama, da Srbi ne znaju ništa osim gajbice i vrlo često govore s podcenjivanjem o srpskom seljaku vlasnici tih moćnih trgovinskih lanaca koji su uglavnom inostrani. Slažem se da ima propusta i kod naših poljoprivrednika, pre svega zbog neudruživanja i kao pozitivan primer navodim Savez pčelarskih organizacija Srbije koji su izuzetno dobro organizovani predstavljaju veoma značajnu lobističku grupu. Nažalost, ni oni ovog puta nisu mogli da se izbore za svoja elementarna prava, a ja se pitam šta će biti ako ugine 50% pčelinjih društava i ako 50% svih cvetnica u biljnoj proizvodnji, u voćarskoj proizvodnji ne bude oprašeno i koliki će to gubitak u proizvodnji biti. Profesore, mi podržavamo da će razum prevladati, da će spasti pčelare. Da li mogu još nešto da kažem? Gospodine Mariću. Izvoli. Alo. Možete, izvolite. I apelovao bih također na sve poslanike Narodne skupštine, koji su godinu i po dana kritikovali opoziciju koja nije učestvovala u radu na plenarnim sednicama, da se počnu pojave u skupštini i da počnu da vrše svoju ustavnu dužnost i da se ne vrši diskriminacija prema poslanicima starijim od 65 godina. To je jedinstven slučaj u svetu da samo skupštine Crne Gore i Srbije ne zasedaju i ne rade u ovom vremenu. Sve odluke koje vlada predlaže u vanrednom stanju moraju prethodno proći odlučivanje na sednicama skupštine. Iako imaju skupštinsku većinu, oni izbegavaju da se čuje i glas dela opozicije. Hvala puno, hvala profesore. Hvala vama.
ali imali smo nevolju da su izbori bili raspisani, zato je ne može da bude predizborna kampanja, a da parlament zaseda, to su neobične stvari, onda je uletela koronavirus. Ne može sad da se obnavlja parlament koji je raspušten. Desilo se u nezgodno vreme, tek će biti predizborna kampanja kad prođe korona. Ja sam htio da kažem, i ovdje se potpuno slažem sa profesorom, jedna od najvećih grešaka koju je napravila ova vlada je zatvaranje pijaca. Evo, Hrvati su isto bili zatvorili, pa su pre neki dan otvorili, sada ponovo rade od 8 do 13. Mnogi epidemiolozi kažu da na pijacama je zaraza. Koja je razlika između hipermarketa i pijace? Ovdje je svež vazduh, ovdje ti je još zatvoren unutra. Mislim, to je stvarno, to moraju da vrate što prije. Ali onda online pijaca, kako gledaš ti na online pijacu? Ma kako online, to je smešno, kao online novine. Politika proda 20 primjera kao online novine. Ono, kupiš PDF i listaš. To je isto i ovo. To je kap u moru, to je smešno. Ja znam ljude koji imaju ove tople bašte, tone i tone im propadaju sada. Ne, mnogo su tužne teme. Da uključimo nešto veselo. A, nešto veselo? Evo veselo, možda veselo. Režija, hajde, trebali smo nemo na FNP, ali hajde, dajte malo da se raspoložimo. Dajte malo veselo, ne možemo ovako. Zaista. Nemo da smračimo zbog korone, dosta nam je korona. Molim vas, dajte nam neki smešan klip, neko pevanje, neku muziku. Ne, dajte ovo pevanje, evo. Pesmu, dajte iz režije, molim vas. Dok moje komšije ne dobiju koncert za komšije od mene. Ne, isi ti peva, nisi. Nisam, ali evo vidim kako to izgleda. Evo, Betoma ti je ponudio pesmu. Ponudio pesmu, ja ću da je malo... Rade Krstić isto pesmu. I onda ću za moje drage komšije da napravim razgovor. Ali ovo je odlično. To se dešava u Italiji, videli smo fantastične spotove. Videli smo i za ovaj vikend za katoličku Bočelija koji peva sam u Milanskoj katedrali Duomo. U najgorim vremenima ljudi daju nadu. To se dešava na mnogim mestima gde postoje ljudi koji zaista dobro pevaju. Ja sam gledao pre neki dan objavio Alo snimak, nije rekao koje se osobi radi, gde jedna devojka zaista fantastično peva i komšija je kao sad vi... Bočelije, Italijani i Mijaco Lukasa, ali evo, Gradiša, ne obilađeš ti srpske manastire slučajno. Ti pokušavaš jednu... Naravno, ništa se ne radi slučajno. ...učesnicu realitija, znači jednu vrlo popularnu osobu, da joj olakšaš te prve dane, ona želi da se zamonaši. Ne, ja sam sreo jednu osobu, jednu realiti osobu. Naše glavne grešnice iz realitija žele da se zamonaše i da postanu monahi. A da mi ipak idemo na EPP? Pa i Marija Magdalena. Ne, ja sam joj rekao, ti si jedna čudna osoba, ti si jedna monahinja izgubljena na putu za manastir, koji si se nekim čudom našla u realitiju kod Marića, ali sad se vraćaš na pravi put. Čekaj, ti si ohrabljena da se zamonaš. Naravno, treba da okaje grehe. A ona je bila na iskušenju. Da li da... Da bi ti Bog oprostio grehe, ti moraš da grešiš prvo. A ne može, samo grešnici i grešnici mogu da postanu svetitelji. Dragi Gradiša, hvala najljepša, kolega Mariću, hvala najljepša. Idemo na EPP, valjda smo tu najsigurniji da dezinfikujem ovaj studij. Idemo samo na EPP, posle se vraćamo u studiju.